I zdravo svima, ja sam Duli i danas ćemo da poredimo stari AMD-ov procesor sa Ryzenom 3200. Koristit ćemo grafičku 1060 da vidimo da li ne može malo procentualno izvući iz grafičkog čipa ili više. Prvo ćemo pokrenuti što se tiče ove mašine koju sada imam, Ryzen 3200, kao što sam rekao malo pre. I ovdje smo uključili FPS monitor, inače ovo je kupljen software, nemate da skinete besplatno, imate demo verziju, ali nemate sve. Pokrenut ćemo sada igricu. Pa smo ovdje sad u igrici, ići ćemo na opcije grafika i ovdje ćemo da podesimo da bude onemogućeno vertikalna sinhronizacija da bi izvukli maksimum iz grafičkog čipa u zavisnosti od optimizacije igrice. Mada što se tiče razmere 400 kada stavim grafički čip je da tako kaže maksimalno iskorišćen. Evo smo ovdje je 98, 97, ovaj procesor neće biti bottleneck za 1060 da tako kažem. Procesori i grafička nisu overclockovani. Uglavnom ide preko 70, 60, ne spušta se ispod 60. Ćemo voziti jedno vrijeme i poslije ćemo da stanemo. Ovdje čak ide i 90, mada je noću. Možda bi trebalo da vozimo danju, možda bi frame rate bio manji. Ali ipak sad kad malo razmislim, ostavit ćemo nekako ovako. 29 stepeni ovdje je procesor. Dobro, znači on ide 60, tačnije iznad 60. Da se ispravim, tako da sa te strane to je odlično. Ovdje ćemo zaustavimo kameru. Vratit ćemo se, napustit ćemo i sada ćemo da uzmemo staru ploču. Ovdje što se tiče ploče, ne znam da li vidite, onaj ventilator skinuo sam, tu ide 4 pin ovdje. Što se tiče ploče, hajde da kažemo, znači ima 6 SAT 3, ima jedan PCI Express slot, neke ključne stvari, ima za fanove ovdje i ovdje. 24 pin standardno, ima dva slota po 8 GB, tačnije DDR3 u pitanju na 1866 MHz. 4 pin za procesor i to je to što se tiče ove prednje strane, ima DVI, digitalni, VGA, gigabitni LAN port, 6 USB-ova 2.0, portove za audio, portove za miš i tastaturu. Uzet ćemo da to kažem ovo napajanje. Ono staro napajanje od 500 W ne bi mi bilo definitivno dovoljno. Ovo ćemo da stavimo sa strane, sad ćemo da pomerimo kameru i vidjet ćete sve kako spaja. Evo nas ponovo, sastavili smo da tako kažemo stari računar i sada ćemo da vidimo zašto je USB za to. E sad, pošto nemamo kućište, pošto ja nisam hteo da skidam nadam se da me vidite, vidite me. Nisam htio da skidnem ploču. Znači ovdje sad ima jedan deo gdje treba da se spoji plus i minus i tu će da to kažem da se startuje računar. Sad čekat ćemo da učita zato što smo promijenili hardware, grafička je ostala. Ovo će malo potrebati, uključi se računar. Krenut ćemo sada FPS monitor. Ja ću sada morati da uzmem da povežem telefon na internet zato što ovaj software jednostavno ne može da učita bez interneta. Možete vidjeti što se tiče frame rate, sada je oko 40, mislim da je bio konstantno preko 40, sad i opada. Ajde kažem oko 40 idem, plus i snimam 30, znači na skali od 30 do 40 kreće se. Dok malo pre smo imali preko 70, što znači razlike između 3000 i 670 AMD ovog procesora koji je sad ako gledamo 2020. godinu dosta star procesor. Razlike između njega je Ryzena 3200, mogućnosti jednog i drugog CPU-a koliko može da izvuče iz grafičkog čipa, daleko bolja opcija Ryzen 3200, čak i bolji od FX 8300 ako se ne varam.
Ja sam gledao po CPU, Z benchmarku bio je 50% bolje performanse po jezgru, što je jako bitno za igrice. Ovdje imamo 80 se opterećuje, mada zanimljivno čudom se ne greje toliko, iako ima ovaj stari, tako že AMD ovog cooler koji fabrički dolazi uz njega. Imaćete, da kažem, uporedni test što se tiče prikaz statistike hardvera u jedne i druge igrice. Razlika je dupla, da tako kažemo, u proseku, hajde kažemo od 80 do 90%, ako u nekim slučajima i nije duplo. Dosta ima frame dropova. Definitivno ovo, ako kažemo da snimamo 1080p 60, definitivno nije igrivo. Sada nekom ko proba prvi put, možda si mislite, ma daj ovaj dole, šta pričaš, ovaj... Igrivo je, ne, nije igrivo, ako gledamo zakucano, ako hoćete, 1080p 60, nije uopšte igrivo. Uspe da izvuče nekih 70-80% iz grafičkog čipa, ali da to kažem, nije stabilno, da to kažem, dosta ima frame dropova. Ovaj stari procesor se u nekim delima, tako kažem, pokazao dobro, u nekim i ne. E sada ćemo da smanjimo, smanjit ćemo 100 razmeru, da vidimo, da poredimo da li, ako smanjimo na 100 razmeru, da li izvlači bolje performanse ili ekvivalentne naspram Ryzena 3200 na 400 razmera. Čak i u ovom slučaju ne. Možda će imati manje frame dropova. Zato što smo smanjili razmeru. Manje ćemo, ajde sada da poredimo na high, u 100 da bude. Da vidimo da li će da bude razlika u performansama. Ne može procesor da izvuče iz grafičkog čipa naspram toga koliko može Ryzen 3200 u 400 razmera kada stavimo ultra podešavanje, da kažem čak i tu bolji. Smanjit ćemo još podešavanje čisto da vidimo radi poređenja, mislim ovo je, da kažem, daleko manje podešavanje. Ovdje ćemo sada da izađemo, da se vratimo. Ovdje 60, znači na srednje podešavanje, ajde da kažemo srednje podešavanje koje je 75, znači čak ni na srednje podešavanje razmjera 75 ne može da priđe Ryzenu 3200, ovaj, što se tiče podešavanja ultra razmjera 400, znači najveće moguće podešavanje što mogu da stavim zapravo u igrici. Opet je ovaj, izvuk veći frame rate Ryzen 3200, tako da ako imate neki procesor iz A6 serije AMD-a, tačnije A6 3670K, na primjer A8 3870K, to je serija posle ovog, to je najveći, ovaj, to je najbrži procesor koji može da se stavi što se tiče ove ploče. Definitivno pređite na Ryzen ili na neki Intel i3, da tako kažem, ako hoćete TS2 igricu da igrate u najvećim mogućim podešanjima. E sada ja nemam, tako kažem, GTA 5 instaliran, da mogu to da vam pokažem. Ovdje ide i 70, tako da to je bilo to što se tiče ovog klipa, hvala što ste gledali i vidimo se.